Vlado Gergijev, Hej ti u pola jedan na radiju broj 1 u zapadnoj Srbiji. Puls grada. Obavezno i u autu i kući svakako. Svuda smo mi, Radio Luna. Svuda smo mi, pa kako drugačije? Svuda smo mi. I mi kao dokazane lokal patriote podržavamo sve ono što se dešava u našem gradu, podržavamo sport, pre svega. Pre svega. Droga nama, ne? Naravno da ne. A sa nama, fudbaleri Slobode. Gospodin Darko Lovrić i Lazar Jovanović, momci, dobar dan. Dobar dan i vama i svim slušalcima Radio Lune. Dobar dan i sa moje strane. I... Okej, izvi. Dobro bi nama došli u studio. Da, naravno, se ne zaboravim. Pre svega, kako ste vi nama? Pa, dobro smo. Kako vam je, kako, šta se dešava tu u ligi, s kim ste tu igrali do sada? Pa, nažalost, u prva dva kola od starta prvenstva sa Spartakom iz Subotice i Čukaričkim na Banovom brdu nismo ostvarili rezultate koje smo priželjkivali. Uzeli smo samo jedan bod i to u kući protiv Spartaka. Nažalost, protiv Čukaričkog na Banovom brdu smo izgubili sva tri boda iz penala. To već onaj penal, ono da, je čovjek. Da, da. Ali ono što može da nas hrabri je ta igra u polju koju pružamo, to je primetno i od strane navijača i svih ljudi koji prate fudbal. Igramo dobro, igramo ofanzivno, držimo loptu u posjedu, ali sad trenutno realizacija nam je malo slabija i nadam se. A ko je od vas ofanzivac, a ko je defanzivac? Pa ja sam defanzivac, a Lazar je... Znači, mlade snage su te od kojih se očekuju pogodci. Pa, za sad. A ček, ko je veća faca u klubu od vas dvojice? Želim da odgovorite čisto da ove užičanke free koje su znaju. Pa ja sam veća faca. Aj samo ti facu priđi mikrofonu malo. Eto. Lazar je veća faca, da. Okej, utvrdili. Ljudi, šta očekujete? Mislim, glupo pitanje, šta očekujete do sutra? Pa sigurno da očekujemo jednu prvenstveno dobru igru i da pružimo što bolju partiju i naravno da ostvarimo sva tri, da dođemo do pobjede i ostvarimo sva tri boda. Mi vam naravno to želimo, reci. Naime, reč je o utakmici koja će se sutra igra Sloboda i Novi Pazar. Da. Dobro. I hoćeš dati taj gol? Pazi, svi govorimo, Lazare. I ovom prilikom naravno pozivamo navijače. Da, normalno ovom prilikom pozivamo sve navijače da dođu u što većem broju, da nas podrže, da dođemo do te prve pobjede u sezoni. Podržimo najveću facu i želimo navijačice, bar pomalo da liče na one navijačice karioka. Jer... Da ne moraš kesu da stavljaš na glavu. ljudi, želim vam sve najbolje u subotu, odnosno sutra, imate li šta još da dodate? Pa nema ništa, Lazar je rekao, eto, ovim putem pozivamo samo navijače da dođu u što većem broju, da nas podrže, a mi ćemo gledati da im se odužimo na što bolji način i da ostvarimo tu pobedu. Hoćete sigurno, znam. Naravno, mi vas podržavamo, očekujemo i veliki broj navijača da će vas zapravo podržati, kao i do sada, a ovi mladi ljudi su nam doneli karte za sutrašnju utakmicu koju ćemo nešto kasnije podeliti. Da, nešto kasnije budite. Nećemo sada, nešto kasnije, kada kasnije morate pažljivo da nas slušate. Vas dvojica naravno ne možete dobiti kartu. Momci, hvala vam što ste bili naši gosti. Sa nama u studiju bili Darko i Laza. Laza najveća faca. Najbitnija užička faca fudbalskog kluba Sloboda. I hvala vam, pa se vidimo uskoro, nadam se. Hvala i vama na pozivu i doviđenja, vidimo se. Važi se. Navijem sutra 17 za Slobodu. A sada slušamo ono što ste vi tražili, gospodina Željka Vasića i Kati Zatreba u pola jedan. Niko nama ne treba.